Svakako najveći moj rezultat jeste što sam bio trener svetskog prvaka Fabrice Melsa 2014. godine u kategoriji Mountain Bike Eliminator i sa Jovanom Crnogorac koja je osvojila dve bronzane medalje na svetskom kupu, 5. mesto na svetskom prvenstvu, učešće na olimpijskim igrama u Singapuru i Rio de Janeiru. Sa Milicom Rakić sam bio na Žingu u Kini, olimpijske igre mladih. Jednostavno nije moguće spremati se za profesionalne ciljeve, a da se ne radi profesionalno. A ako želiš profesionalno da radiš, moraš imati nekog ko je stvarno profesionalac i ko ti može reći kako se profesionalno radi. Znate za naš projekat, znate da želimo da učestvujemo na australijskoj mountain bike trci. Trka nije laka, a mi imamo neverovatne ciljeve koji se graniče sa profesionalnim ciljevima. Neko od nas čak želi u svojoj kategoriji da ostvari pobedu. Znači, trenira da bi pobedio. To je moguće, naravno, samo ako se profesionalno pripremamo za takve nadolazeće izazove. Neverovatno mi je drago što mogu da vam saopštim da smo uspeli pridobiti vrlo profesionalnog trenera, Nemanju Vajs, koji nam se pridružio i obogatio naš trenerski tim sa vrlo specifičnim mountain bike znanjem. Nemanja Vajs je profesionalac sa dugogodišnjom istorijom i dokazanim iskustvom čak na olimpijskim igrama. Pričali smo pre par dana sa Nemanjom Vajs i zamolili ga da se ukratko predstavi, odnosno da opiše svoje ideje kako će raditi sa nama, na šta će postaviti težište i kako on vidi čitavu tu situaciju. Izvolite. Nemanja! Dobar dan! Dobar dan! Kako ste? Nemanja, zamolila bih te da nam se kratko predstaviš. Ja sam Nemanja Vajs, rođen u Novom Sadu 1986. godine. Ceo život sam u sportu, završio sam Fakultet tehničkih nauka, grafičko inženjerstvo i dizajn, osnovne i master studije i završio sam Fakultet za sport u Beogradu, diplomirani trener u sportu na smeru biciklizam. Od negde 2000. godine sam bio aktivan takmičar do 2010. Od 2010. sam trener prvo u biciklističkom klubu Novi Sad i u Biciklističkom savezu Srbije sam selektor bio od 2012. do 2021. Bio sam na 3 olimpijskih igara. Svakako najveći moj rezultat jeste što sam bio trener svetskog prvaka Fabrice Melsa 2014. godine u kategoriji Mountain Bike Eliminator i sa Jovanom Crnogorac koja je osvojila dve bronzane medalje na svetskom kupu, 5. mesto na svetskom prvenstvu, učešće na olimpijskim igrama u Singapuru i Rio de Janeiru. Sa Milicom Rakić sam bio na Žingu u Kini, olimpijske igre mladih. To je to. Da li imaš još nešto od tih sportskih iskustava i tako najznačajnijih sportskih distignuća koje si ostvario, da li kroz igračku karijeru ili ovako? Ja sam lično bio 5 puta prvak Srbije i Jugoslavije, pošto smo mi ova generacija koja je promenila od Jugoslavije, Srbije, Crne Gore, Srbije, faktički sam bio reprezentativac 3 zemlje. Nažalost, tu sportsku karijeru sam dosta rano okončao zbog povrede leđa i jednostavno ta moja želja da afirmišem mlade sportiste me je odvela u trenerske vode. Ne znam koliko titula prvaka Srbije i prvaka Balkana imam, to ne brojim. Najvažnije su svakako titula Fabrice Melsa gde je bio svetski prvak, ja mislim 7 puta pobednik svetskog kupa. Riders ready! Attention! I, kažem, Jovana Crnogorac koja je imala 2 bronzane medalje, što je u srpskom biciklizmu verovatno jedan od najvećih uspeha, sigurno u stvari najveći uspeh u srpskom mountain bike-u jesu bronzane medalje i plasman olimpijskih igre u Rio.
Olimpijske igre su san svih sportista, pa i moj. I dugo sam sanjala o ovome i napokon se ispunila moja želja. Kako ti se čini ideja da naša kompanija radi ovako nešto? Pa kada ste me pozvali i kada ste mi izneli cijelu ovu ideju, ja sam bio oduševljen i iznenađen, moram iskreno da kažem. I prosto za mene je to bio izazov da ovako nešto radimo, jer je ovo jedinstveno, ja mislim, u svetu, možda čak i u Srbiji, a možda i u regionu, da kompanija na ovaj način vodi brigu o svojim zaposlenima i da na ovaj način motiviše zaposlene da rade bolje i da imaju motiv više i da se prvenstveno brine o njihovoj fizičkoj kondiciji i zdravlju. I za mene je to bio izazov u tom momentu da se priključim takvoj ekipi i da budem u nečemu što je verovatno prvo u Srbiji, tako da to je za mene bilo stvarno fenomenalno. Kako ti se čini trka u Australiji i koje glavne izazove vidiš na toj trci za nas? Trka u Australiji je ozbiljna, da se razumemo, to je jedna ozbiljna mountain bike trka i dužina od 50 km nije ni malo naivna. S obzirom da je to sever Australije i suočit ćete se sa dosta izazova, prvenstveno da na dnevnom nivou može da se smanjuje sva 4-godišnja doba, velika vlažnost vazduha. Ako bude kiša i mokro, to će biti još dodatni izazov za takmičare. Ali svakako imamo dovoljno vremena da se spremimo, trenirat ćemo i ovde i po kiši i po blatu. Naravno, drugačije je kiša i blato na plus 35 i kiša i blato na 7-8 stepeni. Ali svakako ćemo gledati da vas maksimalno pripremimo i adaptiramo za sve što vas čeka u Australiji. Australija samo po sebi nosi njen biljni životinjski svet. Od toga da imate biljke i ljudožderke, do toga da u svakom momentu može da vam izleti zmija, kengur, crni škorpion, bube su izuzetno opasne, pauci. To su sve stvari na koje morate da budete svesni da ste u šumi i da mogu da se desi. To je još jedna dodatna otežavajuća okolnost. Sam profil staze, slažem se i mi ovde imamo dosta teške trke i zahtevne trke, ali nije isto kada si ti na Kopaoniku i kada otputuješ u Australiju 10 ili 11 sati vremenska razlika, dolaziš iz zime u leto, znači menjaš kako se zove južnu poluloptu, sve to je dodatan stres za organizam, u sve to vi imate motiv više da ostvarite neki dobar rezultat, neki od vas žele da pobede u svojoj kategoriji, želite svi da završite. Svaka ta trka nosi svoje nepoznanice, neko može da pukne guma, pukne lanac, može da padne ne svojom krivicom, može da se sudari neko drugi njega, znači to je sve ono što može da se desi u Australiji. I onda kaže, evo, otišao sam u Australiju, a nisam završio trku, a ne svojom krivicom. Mi želimo te stvari da kroz ovaj vremenski period koji ćemo trenirati zajedno, da pređemo što više toga moguće, da startujemo 2 ili 3 trke u Srbiji koje su sličnog profila kao što nas čeka u Australiji i da budete maksimalno pripremljeni sa te strane. Članovi tima, oni su vrlo različiti, pa tako imamo, na primer, različite starostne dobi. Znači od, ne znam, sredine 20 pa sve do 60 godina i mi smo svi neki imaju malo više tog nekog iskustva u MTB-u, neki nemaju apsolutno iskustva. Sa kondicijom manje i više, šta o tome možeš da kažeš? Pa sve je to ono što sam ja sagledao u našim dogovorima da uđemo u ovu zajedničku priču i cela ta nehomogena sredina, odnosno nehomogeni tim, čini još jedan izazov, ali isto tako mislim da možete da se motivišete unutar same ekipe, da i ako bude i neki blagi rivalitet između vas, koji naravno treba da bude samo usmeren ka pozitivnom, da motivišete jednog drugog. Evo, on vozi ovom brzinom, a ja ne mogu da vozim danas tom brzinom, želim da ga dostignem, da ga prestignem ili da budem jednako brz kao on. Mislim da je to ono što može dodatno da bude dobra strana ove naše avanture i da godine ovde nisu prepreka. Ako su u dobroj fizičkoj kondiciji, vi su radili ove primarne lekarske preglede, svi su prošli, tako da što se toga tiče ne bi trebalo da bude problema. A uvek ovi stariji takmičari imaju veće šanse da naprave dobar rezultat, zato što imaju svoju age grupu.
Tako da i to može da bude interesantno, naravno to ćemo znati kako prijave budu odmicale i kako njihova forma bude u tom momentu, ali zašto da ne, možda baš ovi stariji naprave baš dobro rezultat. Čemu ćeš ti posebno posvetiti pažnju prilikom naših treninga? Svemu. Apsolutno svemu. Istestirat ćemo puno aspekata i fizičkih i tehničkih i na svim onim stvarima na kojima ja procenim da ima prostora da se radi, da je napredak očekivan, na tim stvarima ćemo da radimo više. Na onim stvarima gde ja objektivno procenim da ne možemo da imamo jako velik napredak, odnosno očekivan napredak, napravit ćemo samo onoliko koliko nam je potrebno da bezbedno završite trku. Ovo je cela stvar mnogo kompleksna, zato što se sastoji iz fizičkog treninga, treninga tehnike, hrabrosti, percepcije podloge, nekog iskustva, ishrane, uopšte telesne građe, da li neko ima problema sa viškom kilograma, nema i tako dalje. I te neke stvari na kojima imamo dovoljno vremena da možemo da se pripremimo i da napravimo očekivan rezultat, na njima ćemo da radimo najviše. To je svakako bez veze da trošimo vremena nešto ako ne možemo mnogo da uradimo. Šta misliš, da li imamo realne šanse da postignemo to naš cilj koji smo zacrtali, a to je ono da budemo, na primer, u prvih 50 u svojim kategorijama, sa tim nekim vremenom od 2,45 sata za tih, kako se zove, 50 km? 2,45 je neko realno vreme sa nekom normalnom brzinom, bez naravno nekih tehničkih problema na stazi. To je sa te jedne strane, objektivno može, ali naravno objektivno moramo da sagledamo da ukoliko je kiša i blato, na ovo vreme se dodaje najmanje 30%. Ako je, kako se zove, izuzetno vruće, lukom preko 40, dodajemo 20% na ovo vreme. Tako da nama na samu fizičku formu jako utiču vremenski uslovi, da li je pretoplo ili je kiša. Kada je kiša, sporije je i uzbrdo, sporije je i nizbrdo. Bicikl može da bude težak 30 kg, blato se lepi na točkovima, pa se i nosi i tako dalje. Sve to je ono što, ako budu idealni uslovi, ja sam skoro siguran da smo svi negde u tom vremenu i radit ćemo na tome. Neki od nas imaju ambicije da pobede u svojoj kategoriji. Šta misliš? Treniram da pobedim. I onog momenta, i kada sam prvi put postao šampion Srbije, šampion Jugoslavije, ja sam bio najbolji u toj kategoriji i ja sam se osjećao pobednikom. Iako da je bilo starijih od mene, senior i tako dalje, ja sam za mene bio pobednik. I uvek sam govorio da treniraš da pobediš. Tako da, taj ko ima tu ambiciju, sa njim ćemo da radimo najozbiljnije, od njega ćemo da tražimo najviše i daj Bože i da se to i ostvari. Jedan od najvećih problema većini članova tima je strah od... Spusta, da. Šta misliš? Kao i uvek. Da, evo mene. Šta misliš, da li i kako ga možemo rešiti? Pa, tehnika mountain bajka se uči u etapama. Isto kao što beba prvo puzi pa hoda, tako ćemo i mi da radimo sa manjim brzinama, da naučimo tehniku i položaj na biciklu, a onda ćemo pokušavati da ubrzamo do nekih vama sigurnih brzina. Ta sigurna pozicija na biciklu je pola posla. Kada to savladamo, kao što na skijanju savladamo plug ili skretanje, u tenisu backhand, forehand, tako je kod nas taj sigurnosni položaj na biciklu, odnosno pomeranje ravnoteže napred, nazad, odnosno iza sedišta, iznad sedišta, napred, na vrh sedišta i tako dalje. Sve su to stvari koje ćemo da radimo. Kada te tehničke stvari na malim brzinama savladate, onda ćemo raditi na tome da vas ubrzamo. Naravno, preduslov za dobar spust je da svi dobro vidite, da ako neko ima dioptriju, da nosi dioptriju na biciklu, da dobro percipirate put, da nije ista podloga, travnata, kamenita, asfaltna i tako dalje. Prvo ćemo da radimo na asfaltu da imate taj osjećaj brzine. Ako se spustimo sa venca 60-65, prvo ćemo da vidimo koliko sad možete da idete, da li odmah stiskate kočice da se plašite, pa da te stvari, to je sve proces učenja i proces opuštanja. Onog momenta kad dobijete samopouzdanje da idete 65 na asfaltu,
sigurno je da ćete to na off-roadu pokazati da ne bude 15, nego da bude 25. Šta vidiš kao najveći izazov za tim? Najveći izazov za tim, sve je izazov. I putovanje koje ćete imati do tamo avionom, i da se dobro adaptirate, i da svi ostanete zdravi, da u ovom procesu treninga nemamo nekih svađa i tako dalje, da zadržimo naš trenerski autoritet, jer baš je onako nehomogena grupa, zato što se neki bave, išli su da se trkaju, znaju nešto, i oni koji znaju nešto, nekad teže usvajaju znanje nego oni koji su tabula rasa. I to je jako važno, da tu imamo jako dobru komunikaciju i da imamo međusobno poverenje i da sve te izazove koji će se javiti između, da ih prevaziđemo i da napravimo jedan dobar tim, da se pomažete, da ako možemo da napravimo da vozite u timu, to je sve negde stvar koju ćemo vidjeti na terenu. Ja uvek kažem, funkcija trenera je da te pogleda sa strane. Znači, to što ti se dobro osjećaš na biciklu, pobeđuješ i tako dalje. Kada te dobar trener pogleda sa strane, on će vidjeti tvoje nedostatke. I ako si ti dovoljno pametan da ga saslušaš i da radiš na tim nedostacima, bit ćeš još bolje. Kraj priče.